U ime svih roditelja zahvaljujem se Tigru što se i ove godine setio naše dece, što nam mnogo znači, jer u poslednje vreme naša deca su, znači, zaboravljena, tako reći, pogotovo deca koja su završila školu, koja nemaju gde da se skupljaju, nemaju da pokažu svoju kreativnost. Biće prosto, jeste vi zadovoljni kako se oni druže, kako provode svoje? Da, pa to su deca koja se druže od malena i koja se viđaju i ovako u gradu i tako da, i u dnevnom boravku dok su bili, dok smo imali okupljanje i se to družila su se deca. Hvali nam prostor za našu decu, znači i prostorije gde bi deca mogla da se druže i dalje, da pokažu neku svoju kreativnost, jer dosta dece, iako su ometene, oni imaju kreativnost, imaju sve svoje neke kreativne, ne znam kakve... Naravno, oni svi imaju iste potrebe kao što imamo i mi, da, samo i drugačije realizuju, tako? Da, tačno. A samo što i sredina drugačije to i prihvata i gleda i tako da su oni, znači, bukvalno sami sebi i porodici priklonjeni.